Najteži čuvar u večetom derbiju? Pa uvek kao i po običaju i mi smo mnogo dobri prijatelji i dan danas i viđamo i družimo, to je čuveni Deki Ilić i ja mu uvek kažem jednu stvar, upropastio si mi karijeru, uzao si mi abnormalno puno para, bolje da si me puštao, da se sada izdelimo ja i ti, da budemo svi zadovoljni, budemo zadovoljni svi. Deki Ilić, on je bio igrač koji znao kako da me i iznervira, znao kako da se ponaša. Tad je bila situacija da smo sigurili po celom terenu igrača, tako da su konstantno smo bi pod pritiskom ili ja i on, čupanje, udaranje, sve dok se ne završi utakmica, ali on je to znao mnogo bolje, bio je smireniji, ja sam na tim utakmicima imao kraći fitilj nego on. I jedan put me tako radi pa sam dobio i crveni kart. Jasno. Zvezda pobedila 3-0 na našem stadionu, ostavio sam drugoj na cedilu, ali dobro.